Pa krenut ćemo, gospodine Pavloviću, od vas. Naš put ka članstvu u Evropsku uniju traje dugo, možda je bolje reći predugo. Šta su razlozi stalnih uslovljavanja Srba od strane Evropske unije? Evo, to je na gotovo svim naslovnim stranama, da li kao centralna tema, da li kao jedna od tema. Pa ništa novo, jel? Oni smatraju da Kosovo i Metohija nije Srbija. To je ključna razlika između nas i njih. Ako se sećate, ne sad vi se ne sećate, mlađi ste, ali 2008. godine je bilo pitanje da li ćemo uopšte potpisati SSP upravo zbog toga što nije bilo jasno šta oni podrazumevaju pod Srbijom. 2008. se sećam i već sam radila kao novinar, tako da to sam ispratila. Ali je to ostalo i dalje kao ključno uslovljavanje da se odreknemo Kosova i Metohije. Odnosno, formalno se od nas traži da zaključimo sporazum sa takozvanim Kosovom, da su oni država jednako kao i Srbija, po modelu istočne i zapadne Nemačke 70. godina. To je za nas, naravno, apsolutno neprihvatljivo i onda oni sad, to je trajni problem. A tekući problemi su ovo sad Ruska federacija, nećemo da uvedemo sankcije, nećemo da proteramo ruske medije u zagradi trenutno, ali u najavi da moramo zaoštrimo odnos prema kineskim investicijama kod nas, jer Brisel igra neku dosta čudnu igru. Svi ovi idu, i Macron, i Merz, i španski premijer, i svi živi idu u Kinu i tamo idu sa velikim delegacijama, ne bi li obezbedili za svoje kompanije otvorenost kineskog tržišta, a onda kad Kinezi kažu to nije nikakav problem, samo ista stvar za naše u Evropskoj uniji, onda se umjesto država članica pojavljuje Brisel koji kaže ne može. Imate loše međunacionalne, imate ropski rad, imate i tako kreću sa nekim protekcionističkim merama gde će naići na kontru vrlo veliku od Kine ukoliko ne promene taj kurs. Za sada su formirali neku komisiju Evropska unija i Kina oko tih trgovinskih i drugih stvari i čeka se u drugi sastanak i Kina će to pustiti do septembra da vidi. Ako misle da igraju fair, to je u redu. Ako ne misle da igraju fair, onda će i Evropska unija, kao svojevremeno Trump, kad je mislio može carinama da ucenjuje Kinu, pa smo mu rekli nema retkih metala, pa ovaj je rekao šalio sam se, nećemo carine, tako će proći i Evropska unija. Dakle, mnogo toga zahtevaju od nas i ono što mislim da naša diplomatija greši, to je što mi kao Srbija zvanično ne izlazimo sa jasnim stavom koje nadležnosti Republike Srbije u ishodu tih pregovora mi tražimo i na Kosovo i Metohiji. Kad kažemo suverenitet, to znači neke nadležnosti tražimo i na Kosovo i Metohije za Srbiju kao državu. Koje? Toga nema. U nastupu naših političara toga nema, što hrabruje ove u Briselu da mi možda u stvari ništa i ne tražimo, nego tako samo kažemo da nećemo da pristanemo na to. Tako da mislim da tu postoji manevarski prostor gde na njihovu, u suštini, bezobrazluk treba odgovoriti diplomatski jasno i čvrsto. Jasno.